čujte sad ovu muziku ispred kafića. Najluđa muzika na svetu. Pavarot. Ništa novo, na zapadu ništa novo. Evo da vi sa naselja vidite da ni na bulevaru se ništa novo ne dešava. Monotonija kao i kod vas. Dobro, ipak ovde je malo življe, ali u suštini to je isto. Ceo Novi Sad stvar je jedno veliko selo, da se ne zajebavamo. Yeah.